da se ne stidimo svoga nacionalnog imena i prezime. Mi smo jedan drevni, stari, evropski, hrišćanski narod i mi možemo time da se ponosimo. Mi imamo sve razloge ovoga sveta da se ponosimo time što smo Srbi. I nećemo više da trpimo da nas neko stalno vređa, ponižava, gazi u sopstvenoj zemlji,